Danas smo u Kuršumliji, u gradu sa najviše aktivnih crkvi u Srbiji. Kažu da ih u ovoj opštini ima preko 60, a da li je to istina, proverit ćemo sa našim takmičarima. Iz ovih stopa krećemo potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila kviza. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je, naravno, ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Za klackanje je potrebno dvoje. Kao što vidite, ja sam sam, treba mi društvo, a naći ću ga u vidu takmičara da se igramo kviza, a klackaćemo se posle. Marci, vi ste mi se tu skupili, gde ste bando? Evo da vam bacim koske, prvo zdamo, ja se izvinjam, evo ga, opa. Ovo mi je prvi put opa. Da vas vidim. Ma jel moguće? Ej, meni prvi put da te vidim, čoveče. E, baš si uživo cool, a? Gledaš, baš ti hvala. Uživajte, face, odi ja da nađem ovaj takmičara, pa se mi vidimo u drugoj rundi, može? Bravo! Dobri gospodine! Dobar dan! Dobar dan! Ja krenem u potragu za takmičarem, samo ne znam da li sam ga možda već pronašao. Jeste možda. Ovo je divno, ja sam Uroš. Hvala. Hvala veliko, kako se vi zovete? Daniel. Daniel, gospodine Daniele, hvala vam što ste prišli da se igramo kviza. To je ta hrabrost koja nam treba, dobri moji. Odlično. Da li ste ranije možda gledali Štopericu? Jesam. Jeste, da li znate pravila naše prve runde? Ajmo da čujemo. Pronađemo tri takmičara s tačnim odgovorima. Tri, da kažemo, pomagača. Da ne budu teška pitanja. Uf, ova su, boga mi, onako, malo su teže. Valjda će se snaći sugrađani vaši. Hoćemo da proverimo? Ajmo da proverimo, da vidimo, ljudi moji, da vidimo koga ćemo naći. Pazite ovako, vi znate da mi ne možemo sad tek tako da nađemo pomagače neke. Da li mislite da bi bilo cool da nađemo pomagače samo one koji sede u hladovini? Sunce je, sklanjaju se, ko je u hladovini, on može da nam pomogne. Okej. Ajmo da vidimo ko je u hladovini. Evo, tu je dama jedna. Tu je pod lipom dama fina. Da li će nam pomoći? Sad ćemo da vidimo. Dobar dan, ljudi moji dobri. Izvinite što vas uznemiramo. Jel može pomoć jedna mala? Može. Vidimo da sedite u hladovini, pa me zanima samo. Da li znate odgovor na jedno teško pitanje koje glasi ovako? Kaže, koja je školska slava? Znam. Da čujemo. Sveti Sava. Pa to je tačan odgovor, Sveti Sava, moraju to svi da znaju, je li tako? Koji beše, 27. januar, kako? Da, tačno, hvala vam puno. Izvinite na smetnji, uživajte damo. A gde ste vi, face? O, vidi vas, snimate i vi, a? Vi ste već sad moj kamerman i novi. A vi ste možda da nam pomognete? Može. Ajde, kad ste tako fini, vidim da stojite ovde u hladu. Sunce nas ovde bije. Malo, vitamin D, pazi, nije ni to loše. E sad mene zanima, burazeri moji, vi meni da kažete, pazite ovo. Može biti parničar, ali i drveni i đavolji. Koja profesija je u pitanju? Advokat. O, ba bravo, legendo. Meni slavio sam. A, ma šta sto, 200 minimum. A, 500. E, ali to ćemo posle da ne vide kamere, razumeš. Sad ćemo samo ovako. Da ne znaju. Hvala ti puno na pomoći. Živi bili, burazeri, vidimo se, sve najbolje. Idemo dalje. Dobar dan, gospodo. Jeste dobri? Izvinite na smetnji, mogu li da vas pitam samo jedno pitanje? Hvala veliko, vidim da uživate ovde u hladu, pod krošnjom divnog, ove drveta, lipe, ove naše. Samo mene zanima, koji gmizavac je sinonim za sunčanje? Znači ima jedan gmizavac koji kažu voli da se sunča. Na slovo je G. 3, 4, ajde da vidimo, da li zna? Tačan odgovor, gušter. Hvala vam puno, nije bilo teško, je li tako? Živi bili, burazeri, hvala vam mnogo, izvinite na smetnji, uživajte u danu. Prijatno. Ohopa. Hvala vam veliko. Pa mi smo uspešno završili rundu broj 1. Da li je to moguće, ljudi moji? Vidite ovako. Ekspresno, brzinski. Ekspresno, brzinski, bum, šakalaka i gotovo. Pa sto, vi znate da vi sad imate zagarantovanu sumu, 3000 dinara, evo, nalazi se ovde u ovoj koverti. Ali mi, po završetku prve runde, moramo da se prošetamo do runde broj 2. Hoćemo? Može. Ajde. Hvala divni publikume za ovaj divni aplauz. Evo nas, runda broj 2. Daniel je tu, spreman kao zapeta puška. Spreman. Publikume, ste vi spremni za aplauz? Ajmo još jedan, pa da krenemo da čitamo pitanja. Sekunde su tu. Prvo pitanje za Daniela glasi. Po kojoj životinji su poznate boginje Varičele? Vreme sad. Po kojoj životinji Varičele? Varičele.
Ovca, znači kako, ovčije boginje, ovčije jel? Boginje. Znači ovca, vaš konačan odgovor? Tačan odgovor! Ovca, tako je, po ovci su nazvane ove boginje, mislim poznate, jel? Ovčije boginje. Idemo dalje, to je to, prvo pitanje, probili led, nije bilo teško? Nije. To nije. Lako bilo. Idemo dalje, novih 20 sekundi tu. Pitanje broj 2 za Daniela glasi. Koja meteorološka pojava se nalazi svuda oko nas u pesmi Josipe Lisac? Magla. O, kako ide pesma? Magla, magla svuda oko nas, a ne bi mogo da otpevam. Magla svuda, magla oko nas, tebi odlično. Tačan odgovor, pa nije vaš alat, trudimo se, šta ćemo? Ovo je tačan odgovor, hvala publikume, hvala publikume, tako je, magla, magla, magla. A mi idemo na pitanje broj 3. Mada, pre nego što pročitam pitanje broj 3, Daniele, moram da vas pitam, šta radite, čime se bavite, imate li možda neki hobi? Pa, predajem versku nastavu u srednjoj medicinskoj i u gimnaziji, a imam hobi, glumim u pozorištu. Stvarno? Mi smo kolege onda? Kolege smo. Pa šta ste skoro radili u pozorištu? Zadnje je bilo Tre Sorele, grumio sam Marka Zanetija. Opa! To je Javierov burazil, Javiera Zanetija. Aha, nije žalec, Marko Zanetti, super! Da. I kako je prošlo? Je li igrate još? Odlično, ne. Znači, ne. Stalo je, ali imate neke... Za vreme korone. Aha, za vreme korone. Ali imamo planove, da. Dobro, dobro, tako i treba, neka, samo gruvajte, Bože zdravlje, pa jednom da se nađemo na sceni na daskama koje život znače. Dogovaram. A do tad odgovaramo na pitanja. Dobro. Idemo na pitanje broj 3, kaže ovako. Kako se naziva promena imenica po padežima? Vreme neka krene sad. Dakle, konjugacija. Aha, ste sigurni baš? Deklinacija. Aha, pa sad šta je konjugacija, deklinacija? Ja ne znam, meni treba konačan odgovor. Meni treba konačan. Šta ćemo, ta dva, ajmo jedan da izaberemo, nek ide život. Kako ste rekli? Konjugacija. Pa ajde da mi uzmemo pomoć onda, a? Može pomoć. Ajmo, mi za svaki slučaj. Pa može pomoć prijatelja. Pomoć prijatelja ili ti pomoć mene, pošto sam ja prijatelj u ovoj situaciji. Rekli ste konjugacija ili deklinacija. A ja ću vam ponuditi, evo, ta dva, pa vi da izaberete, ali da vam kažem da nije konjugacija. Vreme neka krene sad. Onda je deklinacija. Pa deklinacija je tačan odgovor. Evo. Deklinacija. Znam da su promene, ali imenica i glagola. Blizu ste bili. Tu je znanje, ali mi da ne rizikujemo, bolje da. Pomoć, hvala. Pa da idemo dalje, ništa, nema na čemu, Daniele. Dobro, zahvaljujem. Hake, tu smo da se pomognemo koliko možemo. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi tu. Jednu vrstu pomoći ste iskoristili, imamo još 3 pitanja i još 2 vrste pomoći. A idemo mi dalje, može? Idemo na Njutnove zakone. Uf. Prevrnuo je očima Danielu. Odmah Google. Ma jel mogu? Odmah da uzmemo Google. Ali pa to kaže. Koja od 3 Njutnova zakona je zakon inercije? Vreme sad. Da pretražimo. Da pretražimo. Ja mislim da je treći, ali... Ajmo da pretražimo, da pretražimo. Da vidimo da li je treći ili možda neki drugi. Zakon inercije, zakon inercije. Aha, stisnu enter. Evo ja sam stisnuo enter. Pa da vidimo, 20 sekundi da se nađe. Znate koliko ima Njutnovih zakona? Ma ima 3. Pa ja mislim da ima 4 čak, možda i više. Prvi. Je li prvi? Prvi. Prvo po muško što kažu. Je li to vaš konačni odgovor? Jeste. Pa prvi! Aplauz! Prvi Njutnov zakon. Ja sam prvi Njutnov zakon. Treći je akcija, reakcija. Drugi je, ja mislim, jeste zakon sile. A prvi je zakon inercije. Zakon inercije kaže svako telo ostaje u stanju mirovanja ili ravnomernog pravolinijskog kretanja sve dok ga neka sila ne primora da to stanje promeni. Bum, naučite deco, treba će vam 6. razred, treće fizika, mora ovo da se zna. Idemo dalje, 20 sekundi tu. Iskoristili smo 2 vrste pomoći, ostao je preskok i još 2 pitanja do kraja. Sklanjamo ovde pretragu da nam ne vrisne. A pitanje broj 5 glasi. Bugarski kišobran je vrsta čega? Vreme sad. Bugarski kišobran. Bugarski kišobran. Mislim, bugarski kišobran. Je preskok pitanje. Da preskočimo. Da, preskočimo zajedno, preskačemo. Evo da morate kažete šta bi rekli.
ništa protivraketni sistem. Pa, da li znate da ste blizu, pošto je vrsta oružja? Znači, pasto, na Londonskom mostu, Vasterlo, 1978. godine izvršen je atentat kišobranom na bugarskog disidenta, pisca i publicistu Georgija Markova. Kišobran koji je poslužio kao oružje atentata ima u sebi skriveni pneumatski mehanizam koji je ispaljivao kuglice sa jakim otrovom ricinom. Da. Veruje se da su maslo bugarske tajne službe te kišobran svojim mehanizmom i namenom prozvan bugarski kišobran. Eto, naučili smo nešto novo. Ameri ovdje čuju, naprave film o bugarskom kišobranu i molim lepo. Eto, da, zanimljivo. Zanimljivo, eto, da. Šta se radi. Ko nije znao, sada zna. Verovali ili ne, bukvalno. A mi idemo na posljednje pitanje, Daniele, za vas, za danas. Nemo ni jednu vrstu pomoći. Sekunde 20 su restartovane. Kreće odbrojavanje kad pročitam pitanje, a pitanje glasi ovako. Koji kodni naziv je imala prva atomska bomba bačena na Hirošimu 6. avgusta 1945. godine? Vreme sad. Znam samo Enola Gay, mali dečko. Dobro, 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 kako ste rekli? Enola Gay. Ovo drugo? Mali dečko. Je li to vaš konačni odgovor? Yes. Ma ja ću da prihvatim mališa ili mali dečko, tako je! Pa bravo! Pa bravo, Daniele, to je to! Pa prihvatamo, ljudi moji! Jeste, mališa, mali dečak, pa prihvata se, nema! Posljednje pitanje zna gospodin čovjek, to je bila prva atomska bomba, iskorišćena kao oružje, mislim, inače ikada. I to je to! O, vrh, boš mi je drago! A, 13.000 dinara, mislio sam tamo, ja, tri sad, nešto, a? Ali ne, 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 ne! Svaka čast! Još jedan aplauz publikume, pa nemojte! To ovo zaslužuje! Ale, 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 ale! Svaka čast, Daniele! Hvala tebi! Nemam šta više da oduzmem ili dodam. 13.000 dinara kovertu dajte vamo! Da gospodin dobije svoje parički! Prebrojite, molim vas, da vidimo da li je tu sve kako treba. Ba, jeste. Ima! To! Daniele, hvala veliko što ste učestvovali! Hvala vama najljepši! Ništa, kakvi živi bili, u zdravlju, da potrošite novac! Ponovno se vidimo. Vidimo se, Bože, zdravlje opet, dolazimo u Kuršumliju, sigurno! Sve najbolje! Sve najbolje, prijatno, Sao. Daniele! Ste videli, ljudi moji, opala! Neko se izvuče na posljednjem, neko padne, ali Daniel je bio sjajan! Osvojio je 13.000 dinara i mi sad idemo dalje. Kuršumlija, divan gradić, a mi smo tu. Pretpostavljate dobro da tražimo takmičare za kviz. Spremio sam pitanja, štoperica je u džepu, sekunde su tu da se odbrojavaju, ali nema ko će tu da stane pored mene da mi pomogne. Šta da radimo, ljudi moji, moramo pronaći društvo. E sad, ja sam primetio, evo dok sam ovdje malo sedao, odmarao, preko puta dole ima jedan mladi gospodin, vidim sa telefonom, ne bi bilo loše možda njega da pitamo, možda i u fazonu, da učestvuje u kvizu. Sad ćemo vidjeti, sad ćemo vidjeti. Ispipamo teritoriju Angry Birds, majica. Ćao, druže. Izvini, molim te, nemoj da misliš da ćemo nešto loše da radimo. Samo smo prišli da se upoznamo. Ja sam Uroš. Miloš. Drago mi je, Miloše, i da te pitam. Ako si raspoložen, slobodan, želiš, možeš da oprobaš svoje znanje u kvizu štoperice. Što da ne? Pa legendo, odmah sam ja vidio, dande sam ja video da si ti taj. You are the one. Hvala ti puno što si pristao da učestvuješ. Baš si car. Da li si možda ranije gledao kviz štoperica? Kad sam stigao. Okej. Okay. Pravila možda, da li znaš ili da ti ja objasnim, ponovim? Manje više. Okej, vidi ovako. Imamo dve runde. U prvoj rundi, evo, ja sam tebe pronašao kao takmičara i mi sad idemo da nađemo pomagače koji će umjesto tebe da odgovore na tri lagana pitanja. Može. A može da nam pomogne onaj koji je nekad imao leptirići u stomaku. Znači, ima neke leptirići ili još uvijek imaš? Pa, još uvijek. Još uvijek, to volim da čujem. Sad ćemo da vidimo ko je bio zaljubljen ili jeste zaljubljen. Gde ste, malci? Da vidimo ko može da nam pomogne. Evo, možda je gospodin mladi. Pa, evo. Ćao, družač, možda da nam pomogneš, komšo. Samo te pitam, komšo. Idemo mi s tobom. Jesi imao neke leptirići u stomaku? Zbog posla? Ne zbog posla, zbog ljubavi, zbog... Da. Jesi, a pazio, za kakvim konjem se diže u izreci prašina? Za dobrim konjem. Za dobrim konjem, viš kako si nam pomogao, ko car, hvala ti, divan si. Ajde, vidimo se, srećno. Sretno na poslu, izvini na smetnji, čao, čao. Pa za dobrim konjem se prašina diže.
To je stara, dobra izreka. Uvek bila. Uvek bila i bit će. Sad ćemo da vidimo da se za dobrim takmičarem prašina diže. Čuće se. Čuće se, tako je. O, damo. Poštovanje, divna damo. Ste vi da nam pomognete? O, pa hvala vam puno, divni ste. Samo da ja sam Uroš, kviz stoperica. Drago mi je. Da li ste imali nekad ili možda još uvek imate leptirići u stomaku? Ima. Imate, to je divno. A da li znate, zenica i kapak su delovi kog organa? Zenica oka moga. Divni ste, hvala vam puno na pomoći. Uživajte u danu. Takođe, hvala, divan vam je grad. Prijatno, prijatno. Odlično, ljudi moji. Još jedan, druže moj, ti mi kaži šta misliš koga da pitamo da zaustavimo. Momci, hoćete vi da nam pomognete? A, to, braćo moja, samo me zanima. Pazi, teško, ali pre toga, ko je od vas trojice najzaljubljeniji? Ko ima leptiriće u stomaku? Kako su odmah svi, a? Tri godine ima devojku. Jel tako? Znači, dalje su leptirići tu, a nije da nije. Pa stop, razri. Kako na slovo š nazivamo građevinski otpad? Tri slova. Šut. A šut, braćo! Tako je, hvala vam puno. Divni ste, izvinite na smetnji, uživajte. Prijatno, prijatno. Kažu, bolje imati leptiriće u stomaku nego izbacivati šut. To je ona čuvena stara holandska, nema. O, pa dobro smo prošli. Nismo bili vrlo loši. Vrlo i veoma. Vrlo i veoma, vidi. Potrudili se, popričali, malo prošetali. Fini neki ljudi. Fini, pa kako? Pa čekaj, pa fin grad, pa nego. Zagarantovana suma, druže moj, je ovde. 3000 dinara, to niko ne može da ti uzme. Ali, kao što pravila nalažu, mi moramo malo da proverimo tvoje znanje u rundi broj 2. Pa red, idio. Može? Naravno. Ajmo. I evo nas, došetali smo, prošetali smo, stigli smo, došli do štoperice, tako da, velkomen, runda broj 2, dobri moj Miloše. Kaži mi, da li si spreman? Uvijek. To mi kaže, vidi, sunce ubija, nadam se da ćemo brzo završiti, onako je fino, već smo počeli polako da se znojimo, da se topimo. Ali šta da se radi, znanje se ceni, moramo ga ispoštovati, nego kako. Želim ti puno sreće, pa da vidimo dokle ćeš dogurati. Može? Važi, može. Pitanje je broj 1 za Miloša glasi. Kako se jednom rečju naziva srčani udar? Vreme sad. Srčani udar, jeste. To bi trebalo da bude infarkt. Infarkt, da li je to tvoj konačan odgovor? Da. To je tačan odgovor, mili, infarkt, tako je, bravo, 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 jeste, jeste, jeste. Nećemo ga prizivati, nadam se nećemo ga nikad ni dobiti, tako da eto, rekli smo šta je, ne daj Bože, idemo dalje. Idemo na pitanje broj 2, restartujemo štopericu, pitanje broj 2 za Miloša glasi. Opa, malo geografije. Da probam. Kako stojiš s geosom? Tu i tamo. Zanima me jedna zemlja. Zanima me u kojoj zemlji se nalazi grad Luksor? Vreme sad. Brate, daj tablet. Brate moj, dajem tablet odmah. Dajte da vidimo gde je taj Luksor i što nam mrsi račune. Izvoli, druže. Aha, u hladovinu. Pametno, pametno. Sigurno. Obrni, evo ga ovako. E, ajde. Dakle, grad je Luksor, a koja je zemlja u pitanju? Sada ćemo uskoro, dok Miloš ukuca, pronađe, razmisli. A ja ću da rest of time stops. Evo ti ga enter plavo, kad si spreman, kaži, jesi uspeo? Ne. Čekaj, čekaj, nešto na zeza, opa, evo ga, sad će da se on, aha, evo ga vrti, pam, pam, pamba! Ekipa, vrti. Ma li tako kaže? Egipt, pa tako kaže. Ma to je tačan odgovor, aplauz publikume! Pomoga nam je pretraživač, zato mu hvala, sklonit ćemo ga ovde u hladu da nam ne vrisne. A mi idemo dalje, na pitanje broj 3, može? Može, može. Novih 20 sekundi za tebe tu. A pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, šta misliš? Šta ću ja te pitan? Kako si? Pa, kako si, druže moj? Fino. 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 Inače, šta radiš? Čime se baviš? Studiram, čuvam dete i bravo. Tu i tamo radim. Koliko ti je dete? Godinu. Oj, malac, ilegalac, divno. Kako se zove? Staša. Staša? Mislim, je li tvoje dete ili... Moje. Pa, ja ne znam, samo pitam, možda od burazera, možda ne znam. Moje, moje. Znači, tvoje, pa ti si ćalac, znači, divno čoveče. To je bogatstvo pravo, nego što te kad dobiješ dete, vidiš koliko si ti nebitan u stvari. Pa, realno, realno. Miloša, ti želim puno sreće dalje, a sad, molim te mi reci. Jesi čuo za Vedranu u Rudan?
Može se kaže. A da li znaš kojom umetnošću se bavi Vedrana Rudan? Vreme sad. Pa da probamo da je pevačica. Pa da probamo ili da uzmemo pomoć? Pa, ajde pomoć. Da pomoć uzmemo. Ajmo, ajde. Druže moj. Koju ćemo pomoć? Šta ja ti olakšam? Ti, ajde. Oću. Olakšat ću ti tako što ću ovako. Ponudit ću ti dva odgovora, jedan je tačan. Okay? Ajde, čujemo. Dakle, ovako, Vedrana Rudan. Da li se ona možda bavi pisanjem, književnošću ili je glumica? Vreme neka krene sad. Aj, glumica. Da li se ona bavi ovaj pisanjem ili je glumica? Aj, pisanjem. Tačan odgovor! Ajde, pisanjem! Pa tako je, pisanjem je tačan odgovor. Kažu, to je spisateljica bez dlake na jeziku. Vedrana Rudan, tako je, ništa. Ćemo dalje? Istino, nikad čuo. Stvarno? Dobro, evo, sad si čuo, ponešto da se ovdje i nauči. Pa. Idemo na pitanje broj 4, može? Restartujemo štopericu, iskoristio si dve vrste pomoći, imaš još jednu, to je preskok i tri pitanja do kraja. Jasne. Dobri moj Miloše, pratiš fudbal? Slabo. Si pratio možda? Dete. Pa dobro sad, ali ranije, možda neka evropska svjetska prvenstva od ranije, davno i to. Da čujem. Pazi ovo. Da li znaš koji naš fudbaler je osvojio zlatnu kopačku na evropskom prvenstvu 2000. godine? Znači, pre 20 kusur godina, koji je osvojio zlatnu kopačku? Pazi, naš fudbaler. 13 sekundi, 12. Pa, možda Pixi, Dragan Stojković, Pixi, ako je tad uopšte igrao. Hoćemo pomoć neku, a? Pa ajmo pomoć, mili moji, da preskočimo, da ne bi, ne daj Bože, pogrešili. Pa nije Pixi Milošević Savo. Pa. Savo Milošević. Pet pogodaka na evropskom prvenstvu, 2000. dobio je zlatnu kopačku. Jasno. Pozdrav za Savu Miloševića, uvijek. Veliku facu. Idemo sad dalje, može? Može. Restartujemo štopericu, 20 novih sekundi je tu. Nažalost, Miloše, ti nemaš više ni jednu vrstu pomoći. Ali ako si nekad igrao igrice, pogotovo Sonika, ima šanse da odeš dalje. Ajde, čujem. Jer pitanje broj 5 kaže ovako. Koja je životinja Sonic? Jedan od najomljenih likova u svetu video igara. Vreme sad. Sonic, ima i film, izašao je skoro, mislim da imaju sad i drugi deo, valjda. Čuvena igrica iz 91. Pazi, prodata je više od 15 miliona primjeraka. Svaka čast za igricu. A, ne. Slabo je. Slabo igraš, pa slabo. Nisi ti ko ja. Ajde, moraš da kažeš, šta bi rekao? Ništa, brat, šta da kažem. Jež. Tako je. Svaka čast za ježa. Sonic je jež. I šta drugo da oduzmem ili dodam, ovde se, nažalost, naše druženje završava. Pam, ali naravno, aplauz! Publikum je mora, aplauz za divnog Miloša. Ja ću ti, Miloše, čestitati. Hvala. Dobar si bio, ali vidiš, pazi, moglo da bude. Pet pitanja, bio si ti donekle u pravu. Rekao si bar pet smo otvorili. Ostalo je posljednje, to će za nekog narednog takmičara, ali koverta za garantovana suma 3000 dinara. Evo, dolazi u tvoje ruke, molim te da prebrojiš, da vidimo da li je tu sve kako treba. Tu je. Aha, ima. Ajde. Za Hasić, pićence, sve je cool. Mnogo mi se sviđa tvoja majica, malo ću nabaviti takvu. Živ bio. Pa vidi, pa ja čuo Sonic, Angry Birds, ma sve što može. Tu je sve, baš. Živ bio, hvala ti puno Miloše, sve najbolje ti želim. Ajmo, publikume! Pa kako smo počeli rundu, uz aplauz da je završimo, ovo je bio Miloš. Osvoje 3000 dinara za garantovana suma, a mi idemo dalje. Letelo je znanje kao kuršumi u ovom divnom gradu. Štoperica je odsvirala kraj, tako da je vreme da se pakujemo i krećemo dalje. Vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali gde smo se to zaputili. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.